stari Piroćanac. Teško je preko ovog mosta da se prođe. Pa teško, ali gledaj ko je. Pa gledaj ko je sve. Naporno. Ali moramo da idemo. Opasno, a? Opasno, ali moramo da idemo. Evo sad će da ga sređuju za neki dan. Ajde. Ajde, polako sam. Samo oprezno. Kako li ovde žena od 80 godina koja ide u bolnicu može da siđe i da se popne? Ovde nema stepenicu. Ajmo polako. Korak po korak. Kako preko ovog? Teško? Da. Naravno, vi ste mlađi, pa opet možete. Ja kažem, baš pokrenite. Sve se popravlja, a ovo... Ovo od 1. jula popravljaju, da znate. Dobro. Za starije je delo, ne? Samo polako. Dobar dan. Dobar dan. Jel često prolazite ovde? Da. I kako se snalazite? Pa eto, vidiš, držim se dobro, to i to je. Samo polako. Ajmo.
Dobar dan. Kako preko ovog? Pa, dobro. A? Dobro. Pa teško, opasno je. I pa opasno. A? I pa opasno, mora se prolaziti. Jel često prolazite? Molim. Jel često prolazite? Pa još plus bicikla. Neće narod ništa da kaže. Sve se rešava polako u Pirotu, pa će i ovo da se reši. Ali se znalo i zna se čija je ovo briga. Međutim, idemo dalje. Njih gore nije briga za nas 300 km daleko. Samo uz ogradu. Uz ogradu i korak po korak. Mnogo bilo, još malo ostalo. Zdravo. Dobar dan, mogu da vas pitam? Dobar dan. Kako se snalazite preko ovog mosta? Jedva. Hm? Jedva. Jel često prelazite? Pa često, kad idem za namirnice. A tu živite? Da platim račune, da. Ovde iznad... Jel ima tu incidenta, jel padaju ljudi? Pa ne znam, nisam čula, ne znam sad. Ali opasno? Opasno je. Ja ne mogu kolenima, pa s jednu nogu stanem, pa sa drugom i tako... Korak po korak. Korak po korak, silazim i penjem se. I koliko puta dnevno prođete ovde? Pa dva puta sigurno. I uvek neki strah strepnje malo. Pa jeste. E pa uskoro će da sređuje to, da znate. Trebalo bi. Hvala vam puno. Hvala.